Vi znate da je Davor Štefanik predsednik Sportskog saveza Srbije i on je bio u radnoj poseti, pa smo razgovarali i o stanju sporta u Pirotu ili o mnogim aktivnostima koje mi preduzimamo. Ja sam u prilike rekao šta nam nedostaje, gde treba naša podrška. Što se tiče infrastrukture, mislim da smo i tu značajno napredovali i da imamo lepu i dobru infrastrukturu kad je u pitanju sport, a da nam nedostaju neki objekti kao što je atletska staza pre svega i kao što su možda još neke objekti, ali to je već, da kažem, za visoki profesionalni sport. Mi smo domaćini školske olimpijade 2020. godine, mislim da pripreme idu dobro i u toku prošle godine smo kupovali rekvizite za sportske klubove, škole i sportske objekte koje nedostaju. To ćemo raditi tokom ove godine i mislim da ćemo spremno dočekati olimpijadu.